even in monti baiani. Sam te znaju ljudi sa svih strana, sve da pjesma po tebi je znana. Rasti, rasti, grade moj, nek se čuje sevda tvoj, nek odjekne pjesme glas, svijetaj grade moj. Rasti, svijetaj grade moj, nek se čuje sevda tvoj, nek odjekne pjesme glas, svijetaj grade moj. Početcima bilo je primjedaba da ja ne umem da, i to stoji, i da nisam umela u početku. Tako, za mnoge stvari su mi ispravljali. Mada sam ja nastojala da ne pevam bosansku pesmu ekavski, vodila sam mnogo računa o tome, ali možda sam moj naglasak, sam moj način govora i sve to da nije mogao da adekvatno pevanje bosanskog melosa. Ali trudila sam se. Pa sad ako kažem, bit ću vrlo srećna ako neko negde upiše tamo u istorijat, ako se uopšte vodi o nama koji smo se bavili pevanjem i koji se bavimo, tako da su mi dali neko od priznanja da sam uspela da savladam. Pa znate, ja sam već imala pečat bosanskog pevača. Tako da ni na jednom javnom nastupu ja nisam mogla da prođem, a da ne pevam Bosnu. Tako u Sarajevu sam upoznala Jozu Penavu, koji nije više davno među živima. On je bio šef tamburaškog orkestra u Radio Sarajevu i bavio se komponovanjem. Recimo, on je komponovao Bosna moja divna mila. To niko ne bi verovao da je to kompozicija. Pa onda je napravio pesmu o Bosni i Bosno, zemlja moja mila. Pa je napisao o jeseni, jeseni, moji se dragi oženi, pa bere cura plavi jorgovan, pa srce moje izmoreno, pa onda jeseni da jabuke i kruške zriju, pa o Mostaru, pa ja već više ne znam. Jako mnogo pesama je napravio koje je publika toliko lepo primila da niko nije mogao da poveruje da je to novo komponovana pesma. Pored Penave, dalje Jovici Petkoviću, koji je Smederevac, ali je radio u Radio Sarajevu, bio tamo harmonikaš i bio primljen za orkestar radija. Valjda je, možda ga je to ponukalo Joza Penava, možda mu je bio inspiracija za rad i tako, pa i on stvorio neke lepe pesme, napisao je pesmu recimo Sigmana Pogledajte lepo, pa Razbole se srce moje, pa Smederevo grade od starina. Tako da je i on
to dvoje ljudi tako, njih dvojica su stvarno lepe pesme napravili i stvorili. Oj, gmane, ti plaće.